sa strane imamo pešačku i biciklističke staze i s jedne i s druge strane i srpski deo od početka mosta do kraja saobraćajnicama je oko 5,5 miliona evra. Srpski deo od početka do kraja. Šta smo mi van, Mate? Čekaj, Republike Srpske. Evo da nam sad neko cigu ovdje. I mislim da je ovo izuzetan objekat za obe države, odnosno, kako bi ja rekao, možda i 3 države. On je službenik vlade Srbije, mora da bude popravljen. I ovaj deo... Ako Mileta ćeš neki orden da dobiješ, već vidim. Je oko 7 miliona evra, to je vaš deo. Da. Dobro, svaka čast, čestitam. Hvala. Kakav je dogovor? Kako ste?